Da, ja ću malo se našalim, zgrada, ne, škola Sveti Sava izgleda veoma interesantna. Kada sam ulazio u zgradu, video sam predstavnike nekih stranaka napolju, koji stoje i čekaju. Video sam i neke predstavnike nekih stranaka koji izgleda ovde glasaju, ali s obzirom da se radi o tome da je ovde okupljen, da tako kažem, veliki broj naših sugrađana koji treba da glasaju, očigledno da je ova škola danas u centru pažnje. Kraj mene su 1, 2, 3, 4 dame i jedan gospodin, valjda treba da dođe još jedan predsednik. Evo, i to je dokaz koliko će ljudi ili koliko bi ljudi trebalo da danas glase u ovoj školi. Evo, ja ću krenuti od vas. Dobroveče, kako se zovete? Dobroveče, Stanković Anđelka. Samo malo glasni, vidite da je galama ovde. Stanković Anđelka, predsednik odbora Tijabara 1, broj 19. Broj 19, odmah idemo. Koliko je upisanih birača? Upisano je 766 birača, izašlo je 340 i bili smo na terenu kod 7 birača. Jeste imali neke neželjene Ne, sve protiče u najboljem redu. Neko dolazio kod vas? Iz opštine su bili i to je to. Su obilazili neki drugi? Ne. OEP, CESID i ostali? Niko nije bio. Sve teče po planu? Sve u redu. Hvala. Ono što je dobro, to je ima dosta mladog sveta. Mlada dama, kako se zoveš? Antić Jovana. Koliko upisano? Upisano je 1146, a izašlo je 491. 491. Pa dobro, očekuje se, pretpostavljam, još 18 časova. Do 50%. Do 50%, je li bilo neki problema? Ne. Nezvani gostiju? Ne. Vidim ispred zgrade ih ima, tamo neki stoje, predstavnici nekih stranaka. Moguć. Ne utiču na vas ništa? Ne. Regularnost, ok, je li tako? Da, da. Da, idemo dalje, vi ste? Ja sam Petrović Andrijana, biračko mesto broj 20, od 786 glasača izašlo je... To je mesta zajednica koja? Đeram, pretpostavljam, ili? Ne, ovo je Tijabara. Tijabara, dobro. A za ove dve ne znate s kojeg ste? Đeram 2. Đeram 2, odlično, evo, hvala. Nastavite. Od 786 glasača glasalo do 16 časova glasalo je 381. 381. Ima neki problema? Nema problema, sve je regularno, sve... Birački odbor radi bez... Ja sam predsednik biračkog odbora i radi normalno. Sve je dobro. Gospodine, vi? Renato Kostić, biračko mesto broj 25. To je koja mesta zajednica? Berilovska kapija. A, u, ima vas različiti. Ima nas dosta i Boga mi izgleda da smo najbolji što se tiče brojnosti. Evo da čujem. Od 1124 upisanih glasalo je do 16 časova 576, to je oko 51%. Dobro, je bilo neki problema? Nema problema, inače nisu nas obilazili osim iz opštine, drugih posmatrača nije bilo. Ljudi ni dolaze, stranih, ni domaćih. Ljudi dolaze u talasima, Boga mi. Pa da ne premašimo rekorde. Pa tako je, 15 minuta. Pa ja se nadam negde 60%. Večernji sati su uvek puni. Tako, 6 do 7 je uvek bilo najveće gužve. Da. Ljudi tokom dana imaju obavez. Najverovatnije. Da čujemo i vas, dobroveče. Dobroveče, ja sam Snežana Jovanović, znači na biračko mesto broj 35, od upisanih 1200. A to je koja mesta zajednica? To je mesta zajednica Đeram. Đeram? Da, Đeram 2. Znači, ima i Đeram 1, Berilovska kapija. Da, ovo je Đeram 2 na 35. biračkom mestu, od upisanih 1257, do pre par minuta glasalo je 630. Nadam se da je to dobra izlaznost koliko ja mogu da procenim, nadamo se da će biti još bolja, pozivamo birače da izađu i tako. Mislim, sve protiče u najboljem redu, tu su predstavnici svih stranaka, posmatrači, celog dana su tu, znači nikakvih primetbi nije bilo, nisu čije strane, saradnje je dobra, ima izlazak na teren, nema, za sada nema razloga za raspravom i tako, sve protiče u najboljem redu i eto, privršavamo polako, privodimo kraju današnji birački dan. Neka bude tako, neka se sreću. Hvala, hvala. Hvala i vama.